A ovo je tu zidana ili Ovo je je zidani, suho zid? to je zidana gromača, ne baš sasvim zidana, ali je, vidiš da je izdržala i onaj, evo, do vuda i onda tu mora li taj zid biti, samo ako neki nikame ne odnesa. Slavko govori da su ukrali kavene. Ovako, za ovo rušenje sam kriva ja. Jer ta je zgrada bila... On ti ide tu polukrug, on kruži ovaj zid. Da, Evo ga, pa vidi se krasno. onda sam ja ćorava. Zašto sam kriva? Sad ću vam reći zašto sam kriva. Jesmo šli skidat Bršljan. Da. Kad sam ja tu crkvu našla, ja vam moram reći da ja vam imam nekakve tjelesne nesposobnosti ili sposobnosti, ne, to nije telepatija. Da osjetim zidove na tijelu kad sam blizu njih. Ovo kad sam ja to našla je bilo tako zarašteno da se je samo moglo misliti otkud ovaj grozan kup zelenja. Moj muž i ja smo bili sami toga dana i došli smo od gora od gornjega, onoga kada smo mi bili pa nismo mogli naći. I kad smo došli tu, ja govorim ispod ovog Bršljana mora biti zid. Oni va, di će ti tu biti zid, vidiš da je sve zeleno. I onda smo mi počeli taj Bršljan čistiti i našli smo naravno zid. Onda sam ja organizirala potjeru, ja imam čak negdje, komu sam to dala, Sanji. Sanja ima. Od Žarka Gašparovića je napravljen tlocrt. On ga je stručno napravil, tamo negdje pred možda 30 let, po prilici, kad je još zgrada bila, recimo, čitovata. Kad sam ja Branka Fučića dopeljala, to je bilo odmah iza toga kad sam to našla, došli su oni Maja. I došli smo od gora, nismo išli s ovim dolnim putem. Branko je rekao ovako, da se njemu čini da je ovo najstarija bogomolja u Vinodolu. I bilo je žbuke, sad je više ni. On je rekao da je crkva bila oslikana. Tada. Ko je to rekao? Pučić? Branko, da. Najprve je zijal kamo me pelješ, kamo me vrit pelješ, kroz šumu, bez veze. Nema, jel da?